nas Juruzović. Dakle. Evo došao je do kontakta, može jedan aplauz, tako prijatelji, to je zagrljaj, tako dođe. Svaka čast, idemo sve jače i jače, žešće i žešće. Ernad je bio malo razočaran u svoga Zeća, a sad si zadovoljan, je li tako Ernade? E tako treba. Destiny. Deep up in my mind, I manifest.